Sa početkom lepog vremena pojavili su se i krpelji, a samim tim i opasnost od nekih bolesti koje oni prenose na ljude. Prema rečima epidemiologa Zavoda za javno zdravlje u Vranju, doktora Slađana Stankovića, prvi slučajevi su već registrovani. U ovim situacijama najvažnije je javiti se lekaru. Da se uvek u svakoj situaciji javimo lekaru, da se to odstrani onako kako je predviđeno, stručno pre svega. Danas je zdravstvena služba, da kažem, edukovana od neke ambulante u seoskoj sredini do prijemno-triježnih odeljenja, infektivnih odeljenja, do opštih bolnica, da se krpelj svuda stručno odstrani i ono što je važno, eto, da se prati ta promena ukoliko postoje te kožne promene, ta kožna reakcija na ubod krpelja u smislu da je to infektivno, da postoji crvenilo koje je prstenastog oblika i koje se šire oko mesta uboda, onda u toj situaciji, dakle, treba izvršiti laboratorijsko testiranje na prisustvo uzročnika ove bolesti. Iz krvi se to radi, dokazuju se ta sveža IgM antitela kod nas u Zavodu za javno zdravlje, ali tek kada prođe period od 21 dan, dakle to je period koji je potreban da se ta antitela stvori u krvi i na taj način se dokazuje da je krpelj bio zaražen, da imamo infekciju. Ne treba u svakoj situaciji vršiti testiranja, naravno, ali ukoliko postoje te kliničke promene, sigurno da. Preporuka doktora Stankovića je da nikako sami ne odstranjujemo krpelje, kao i da koristimo preventivnu terapiju. Koliko je dokazana lajmska bolest, dakle bolest gde postoje kožne promene, ukoliko se kod nas u zavodu dokažu antitela, IgM antitela, onda infektolozi daju terapiju u trajanju od 20 dana, to je antibiotska terapija, to je lečenje lajmske bolesti. Cilj lečenja je da bolest ne poprimi drugu ili treću fazu, na taj način mi izlečimo lajmsku bolest i sprečimo nastanak druge ili treće faze, gde dolazi do promena na velikim sklovovima sa otocima, takođe može da dođe do promena na srcu sa upalama srčanog mišića, poremećajima ritma, može da dođe do neuroloških komplikacija na živcima, dakle u nekim slučajima može da dođe i do upale mozga i svakako je važno da se bolest adekvatno leči, da se javimo lekaru, je najvažnije u toj situaciji, da ne pokušavamo da mi odstranjujemo krpelje jer nismo za to osposobljeni. Ukoliko pokidamo krpelja, ukoliko zaostane deo, veći je rizik da se infekcija prenese u organizam. Važno je javiti se, dakle, u toku prvih 24 sata, jer je to neki period kada još uvek je manja verovatnoća da dođe do zaražavanja. Što duže boravi krpelj u koži, veća je mogućnost zaražavanja i nastajanja lajmske bolesti. Krpelj je sitan parazit koji živi u bujnom zelenilu i visokoj travi. Aktivan je od ranog proleća pa sve do kasne jeseni. Po povratku iz prirode neophodno je da detaljno pregledamo telo i kosmati deo glave, kao i garderobu u kojoj smo boravili u prirodi.